kriv? Ja sam kriv. Koga jebe? The most famous reindeer of all, Charles. Rudolph the red-nosed reindeer, had a very shiny nose. I ćao svima i dobrodošli još jedan dan vlogmasa. Danas za vas imamo jedan challenge gdje ćemo da pravimo ove gingerbread house kućice i takmičit ćemo se čija će kućica biti lepša. Onaj koji izgubi će morati nešto da uradi, dobit će neki zadatak. A to ćete saznati na kraju videa ko će šta da radi ako bude izgubio, a znaćemo ko je pobedio tako što ćete vidjeti, glasati dole u komentarima čija kućica će vam se više svidjeti. Čija kućica će vam se više svidjeti, šta god. Jesi spreman da izgubiš? Jesi ti spremna da izgubiš? Ne, ja sam spremna da pobedim. Mi smo ovdje kupili svašta nešto. Kupili smo ovako ove dve kutije sa ovim kućicama, to nam je kao baza i osnova. I sad svako je uzeo za sebe ono čime želi da dekoriše tu kućicu. Imamo ovdje ove lizalice, ne znam da li će se uopšte lepo vidjeti. Ne znam, imamo marshmallow, imamo ovdje ovako, ove kao gelove za šaranje u boji. Uzeli smo belu, crvenu, plavu i zelenu boju. Imamo lepak kojim ćemo da sastavimo stranice ove kuće. Imamo ovdje, ovo je nešto kao, kako se ovo zove drugačije? Pa nešto kao M&M, samo ovaj... Da, i ovo je nešto kao onaj čokoladni M&M, samo drugi brand. Imamo tu kokos, svašta nešto imamo i sad ja sam jučer ispekla jedne kolačiće sa limunom i pravila sam ovdje oblik, ima zvezda, srce, jelka, možemo i to sve da koristimo i da ukrasimo onako kako želimo. Ja se nadam da će ovo na nešto da liči, da će na nešto da ispadne jer ja ovo prvi put pravim i prvi put radim. I imam neku viziju od prilike u glavi šta želim i kako želim da izgleda, ali šta će od toga da ispadne, to je pitanje. Imaš ti neku viziju kako želiš ti izgleda kućica? Nemam pojma. Ti ćeš samo da praviš pa šta bude? Pa ja sam skoro zaboravio da ti kažem da ovo ide prvo pola sata u vremenu. Ne ide. Ne. Pa pročitaj. Ne ide. Nigde ne piše da ide. Ja ću ovako da odvojim da vidim da li imam sve delove za kuću. Šta mi je ovo, krov? Ovo mi je za krov, za odžak, jel? Ha? To je vrata i to. Kakva bre vrata? Ovo je gore za... Ovo ide ovako za krov gore. To je vrata. Vidiš da nisu vrata. To jeste vrata. Ja moram da imam ovdje ovu kućicu da vidim kako se uopšte pravi. Ja se nadam da ću uopšte prvo moći da sastavim ove delove kuće jer ja sam se malo zbunila, ne znam gdje šta ide. Malo je ovo komplikovano. Ovo su vrata. Ide ovo ovako. Kako je to komplikovano? A pre toga bolje da spojim kosu da ne bi išla sa šišom sutra. Jer ovaj lepak mora da stoji u tople vodi, izgleda. Naj. Šta pričaš? Place in hot water before use. Vidimo se za par minuta. Ma ne treba. Koga jebe? Treba. Neće ti ništa izaći, zato ti treba. Hoće, ne sekiraj se. Znaš kako je toplo ovdje? Jer ova lajsna ide na gore ili na dole? Ide na dole. Na dole, je? Da, to što vidiš i ovdje ide na dole na vratima. Ma šta pričaš ti? Na gore ide. I ovo bi mnogo lakše išlo da smo stavili u vrelu vodu. Slušam ja tebe budalu. Pa ne treba ti. Da se lepi uopšte to. Pa kako da ne? Ovo se meni nešto puno klima. Mislim da mi je sad pametnije da stavim. Ja ne znam šta će ovo da drži, ali moj kuću neće da drži ništa. Jel imaš vašar vagu? Nema. Bojim se da je malo jače stisnem, zato što će da mi pukne. Kako ovo ide na gore? Ej! Izvini, nemam prostora, prebližio si. Vidiš što se rada? Daj meni taj lepak sad. Pa su pokvarili mene kuću, daj lepak sad. Kako si to uspjela? Kako si to uradila? Moja kućica je pukla. Ovo je lepa katastrofa. A tebi puklo i prozor dole. Postavi još jedna vrata. Pa gdje su mi? Pa nema vrata, ali možeš da ga isečeš da bude vrata. Pa iseci ga ti, pametnjaković, ovo nije cigla, ovo je kovačić koji su ga prepekli.
Vidiš, neće ništa mi zalepiti, to što nisi htjela staviš lepak u vruću vodu. Ti si kriv. Ja sam kriv. Ja neću ovako da se igram, ovo nije fair, moja kućica je pukla, još nismo ni počeli. Znala sam da će ovo samo među meni da se desi nikom više. Moj krov nije nikako dobar, zato što se non stop svlači i kliza. Zato što je Ivan razblažio moj deo lepka, a Metnjaković je sam sebi sve zalepio, onda je meni sipao vodu u lepak i sad meni sve klizi. Ja sam tebe sipao vodu. I uzeo si mi i ti si moj tu kao u autu, moju kutiju sa kućicom i onda ono da to puka. Priznaj to. 100%. Sve ima na snimak. Zato što si ti znao da ću ja bolje od tebe da našaram. Uf, ja. Ti mi isto mogao podneseš. Sve ima na snimku, ne sekiraj se. Upravo završili i nismo cijeli video pričali zato što smo se toliko fokusirali da pravimo ove kućice. Nekom nije nikako ispala, a nekom je ispala super. A šta se radi, bože moj? Meni je na početku pukla kućica, tako da mi je tad i pukla moja nada da će ovo na išta da liči. Ali dobro, baš sam se potrudila da koliko toliko izvuče maksimalno od ovog što je moglo da se izvuče, ako je uopšte nešto moglo od ovoga se popravi. Jo, nesvestio mi se Sneško. Moj Sneško ima vrtoglavicu i on stalno pada u nesvest. Ne znam šta mu je. Malo je gladan. Ja baš ne mogu lepo da podignem kućicu i da vam pokažem, ali ću se potruditi bar da uzmem kamerom i da snimim. Na izgled iskreno više mi se sviđa Ivanova kuća jer nekako više čistija, lepše urađena, a moja je samo tras pjas, ali dobro. Sad ću pokušati polako da vam pokažem. Dim mi se pokvario. Sad ću polako pokušati da vam pokažem kako moja kućica izgleda. I ovo bi bila baš neka božićna ljubavna kućica. Možda tako se kaže. Ovo je prvi deo kućice. I ovdje kao što vidite imamo ovo zeleno oko prozora. Gore imamo zeleno-crveni krov. Imamo džake iz kog ispada sneg. I imamo ove lizalice. I ovo sad kad cijelu kuću pokvaram. Što se tiče ove strane, ovako izgleda. Ovdje imamo jedno srce, imamo jelkicu, tu imamo male medvediće, imamo ovdje medvediće. Ovdje imamo jednog Sneška koji će svakog trenutka se onesvesti. Imamo lijepo ovakvu ulaz u kućicu i sa ove strane imamo venčić za kućicu, pošto napred nisam mogla ga stavim. Ja sam ga ovdje ovako kao namestila. I to vam je to što se tiče moje kućice. Ne vidi se još, stavila sam i šljokice na ovaj gore sneg. Ali to se sad neće vjerojatno vidjeti na kameri jer ne mogu ja mnogo da držim ovo u rukama jer mi je teško, im će se raspasti. Je li imaš nešto da kažeš prije nego što pokažeš kućicu? Šta tvoja kućica predstavlja? Ovdje na krovima reklama koju ja plaćam mjesečno. Na drugo strana krov ovako nešto bez veze.
Ali ti je lepo ispala, ajde sad prikaži lepo. Ova strana nekako bez veze, ali je. Ovdje neka je jelka tu, ako se uopšte vidi da je to jelka. Kako mi je lepo da vidim kod je unutra u kućici. To je najbitnije, ova reklama koju ja mesečno... Reklama. Malo zadrži tu reklamu, to Aha, mi je najbitnije da se vidi jer ja tu reklamu mesečno jako skupo plaćam, da ti kažem. Reklama i... Ova je strana baš bez veze. Pa moja cijela kućica je bez veze. Ulaz. To bi bilo sve što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da vam se dopao. Imamo specijalni efekt, ne znam ko će ovo sve da usica i da pospravim, pošto bolje da ne znate šta se ovdje sve ispod nalazi, od bombonica, od marshmallowa, od ne znam ti nija šta, kokosa, sve živo ima i sve lepljivo i nikako. Ali to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam se dopao. Znam da nije nešto wow, zato što nismo pričali, ali kažem, fokusirali smo se da napravimo bar nešto od ovih kućica. Nadam se da ću uspjeti večeras da izeditujem i da večeras gledate ovaj video. Ako ne, onda ću kasniti jedan dan pa ću ga izbaciti sutra. E sad, pošto smo na početku videa rekli da je u pitanju challenge, dakle da se Ivan i ja takmičimo, ja ću u komentaru ispred ovog videa napisati Violeta i Ivan i sad čiji komentar bude imao više lajkova, znači da vam se ta kućica više dopala. Sad, pošto ja ne znam da li ću uspjeti večeras da izbacim ovaj video jer je već 10 sati, čisto sumnjam, vjerojatno ću sutra da izbacim, znači ja ću za onaj tamo preko sutra video, vlog, da vam kažem i da vidim ko je u stvari imao više lajkova i ko je pobednik i u tom vlogu će ovaj koji je izgubio da radi to što treba da radi. Moramo sad u ovom videu da kažemo šta ja tebi zadajem i šta ti meni zadaješ da bi ljudi znali za koga će da glasaju. Možda se, na primjer, tvoja kućica nekom više svidi, a moj izazov je lepši pa će zato za mene da glasaju, razumeš? Pa ja mislim da je vrijeme da Violeta pliva u more. Da idem u more sad da plivam? Ja. Si normalno? Ne. Da uđem u more sad, Da. ali ja se ne potapam cela. Ne. I ne plivam. Do koleno i to 30 sekundi. Do kolena i 30 sekundi. Mama, ako se budem razboljela i izgubila, znaš koga ćeš da kriviš. Evo ovako, pošto ću ja da budem u vodi da se smrzavam ako izgubim, ako ti budeš izgubio, ja te našminkam, ali u fullu, trepavice, liner, glitter, sve konture, i ti takav ideš u prodavnicu da nabavimo hranu ili idemo na prodavnicu ti kupiš na pumpi cigare. Znači, idemo da kupimo nešto od hrane u prodavnici, ali ne idemo na veliku iku da plaćaš onim blipom, nego ideš ovdje da te radnice čekaju na kasi i ideš na benzinsku pumpu da kupiš cigare. Pa vi glasajte, da li hoćete vidite mene koja u decembru idem u more i budem 30 sekundi ili ćete gledati njega koji našminkan ide da kupuje. Molim vas, lajkujte dole komentar koji ću ostaviti ili za mene glasajte ili za njega pa ćemo da vidimo u nekom narednom vlogu ko je izgubio. To je zapravo ko je pobedio. Jesi srećan? Više nisi. I eto, to bi bilo sve što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da vam se dopalo. Ako jeste, vi ga obavezno lajkujte, subscribe se na moj kanal, a mi vas ljubimo puno i vidimo se već sutra u novom danu vlogmasa. Ćao! Glasajte za mene!